vojska Donjecke Narodne Republike, ovde gde se ja nalazim, znači u Donjecku, vojska Donjecke Narodne Republike zvanično je potvrdila da je jutros, oko 5 časova, jutros, danas je 24. februar, četvrtak, znači jutros je oko 5 časova dejstvovala po, kako kažu, glavnom štabu upravljanja ukrajinske vojske, što znači da su preduzeli ofanzivna vojna dejstva protiv ukrajinske vojske, odnosno njihovi, po njihovim jedinicama koje se nalaze odmah sa druge strane linije razdvajanja. To je verovatno prvi put od, za ovih 8 godina koliko traje rat u Donbasu da je preduzeto ofanzivno vojno dejstvo i naravno preduzeto je prema, prema vojnim ciljevima, a ne prema civilnim. Rusko ministarstvo vojno je takođe potvrdilo da je ruska vojska dejstvovala po ukrajinskim vojnim ciljevima i vojnoj infrastrukturi. Ne kaže se kojoj, tako da možda misle i na isto, ali u svakom slučaju Donjecka Narodna Republika je potvrdila baš da je dejstvovala po, po glavnom štabu operacija ukrajinske vojske. Istovremeno svi mediji ovde javljaju da je u Kijevu panično stanje, da mnogi ljudi napuštaju Kijev, da je metro u Kijevu trenutno prebukiran, da su se ljudi tamo sklonili, koriste ga kao sklonište od mogućih napada. Za sada nema nikakvih napada na Kijev ili na bilo koji drugi ukrajinski grad. Ako mene pitate, neće ih ni biti. Ne verujem da iko u Rusiji ili u ruskoj vojsci ili Donbasu ovde razmišlja o napadu na ukrajinski grad ili na ukrajinska civilna naselja. Ali ovde svejedno javljaju o eto, iseljavanju iz, iz Kijeva. Tako da je, da vam kažem, mogu da napravim poređenje u odnosu na to kako su Ukrajinci izveštavali, kako su ukrajinski mediji izveštavali. Boga bi sam čuo sada dejstvovanje artiljerije. Čini mi se, ja se inače nalazim u centru Donjecka i mislim da sam čuo nešto što je dejstvovanje artiljerije. Mislim da sam ponovo čuo, ne verujem da ćete vi čuti, dosta je slabo, ne verujem da ga je ovaj mikrofon uhvatio. Verovatno se to dešava negde na obodima Donjecka. U svakom slučaju, znači, 2014. to ste, nadam se, mogli da vidite i u onom dokumentarnom filmu Braće po neprijatelju, da je, da su, kada su, kada su kada je ukrajinska artiljerija zaista dejstvovala po gradovima po Donbasu, ukrajinski mediji, a mnogi, boga mi, stanovnici Ukrajine su se rugali žiteljima, narodu Donbasa, ma vi to lažete, nema nikakvih borbenih dejstava, šta vam je, vi glumite da ste ugroženi i slično, za razliku od toga, evo, ovde mediji javljaju, niko se ne naslađuje, čak onako to, te njihove informacije imaju i neki, da kažemo onako, potresni prizvuk, u smislu da saosećaju sa narodom Kijeva koji se, i drugih verovatno velikih gradova, koji se daje u bekstvo. Boga mi se ovo čuje sve više. Ja sad prosto moram da idem em da se spremim za intervju, em da vidim šta se dešava. Znači, eto, ovo kratko javljanje je sledeće, stiže sledeći. Vojska DNR je potvrdila dejstvovanje po glavnom štabu operacije ukrajinske vojske. Ruska vojska je potvrdila dejstvovanje po ukrajinskim vojnim ciljevima i vojnoj infrastrukturi. Nema, demantovala je i sasvim sam siguran da nema, nema govora o dejstvima po ukrajinskim gradovima ili po civilnim objektima. Obustavljeni su svi letovi na jugu Rusije do daljnjeg, između ostalog i moj, tako da ostajem ovde, verujte da mi nije žao. Kako je Dejan Berić najavio juče, očigledno će ovde biti još nešto o čemu će se pričati i pričavati u istoriji. Veliki pozdrav, čujemo se kasnije tokom dana, prijatno. Evo me u centru Donjecka, intervju sa Denisom Pušilinom je odložen za, za petak, za 25. februar. Tako da sad imam malo slobodnog vremena da vam se javim, poštovani gledalci, iz samog, znači, centra Donjecka, ovo je Puškin, park Puškinovo, na Puškinovom bulevaru. I, da vam kažem, sve vreme se čuje artiljerijska paljba. Pritom ovde niko i ne krije, još jednom da podvučem, eto, nedostatak bilo kakvog licemerja ili laganja od strane ovih ljudi ovde, znači, ne samo medija, nego i ljudi, obični s kojima pričam, evo, moji ovde poznanici iz Ministarstva spoljnih poslova, čiji sam ja i domaćin bio i prvi, čiji sam ja gost bio i prvi put i sad su mi se dosta našli na pomoći, zakazivali su mi ove silne razgovore i oni sami kažu, ovo je sve ofanzivna paljba. Sve ovo što se čuje od jutros je, su ofanzivna dejstva, znači napadačka artiljerija koja dejstvuje po ukrajinskim pozicijama, vrlo se jasno čuje u gradu
Kažu mi pritom da je to dosta bliže nego što mi se možda i čini. U svakom slučaju, to je dejstvo po ukrajinskoj vojsci, znači još jednom da ponovim, potvrđeno od strane i DNR-a i ruskog ministarstva vojske, Šojgu, Sergeja Šojgu, ministarstva kojim rukovodi Sergej Šojgu, koji je vjerojatno silno potrešen što je od juče ponovo na nekom novom paketu sankcija Zapada. Verujem da ne može da spava zbog toga. Eto, ja sad ne vredi, evo vidite, vozilo ove psa iza mene, sad ću da vam ih pokažem. Odjednom su se i oni stvorili ovde. Prvi put vidim ovoliku povrku, tri vozila ove psa. Ove psa koji ovde niko ne uzima za ozbiljno, odnosno svi ih smatraju za lažove i licemere. Viđao sam ih ranije, ali nikad čini mi se da to nije bila ovakva povrka. U svakom slučaju, da, to je eto, stanje u centru Donjecka. Neprestano se čuje artiljerijska paljba. Sad ću da ućutim malo i da probam da uhvatim. Teže će malo biti od saobraćaja. Nije on uopšte gust saobraćaj. Ali eto, povremeno prođe auto i onda možda nećete moći da čujete. Možda ćete čuti. Zamolit ću režiju da proba nekim efektom da pojača to što se čuje u pozadini. Jako je slabo, evo sad će ponovo neka vozila da pristignu. Htio sam da iskoristim ovaj moment kada baš se desilo da nije bilo vozilo uopšte okolo. Čuje se malo dole na bulevaru Artioma, se čuje saobraćaj, naravno odavde, ali jedno vreme bilo tiho. Nadam se da ste nešto mogli da čujete. Verujte, sve vreme dok sam snimao ovo, ako vi niste, boga mi, ja sam sve vreme mogao da čujem artiljeriju. Probat ću kasnije da nabavim i da nađem neko mesto gde se i bolje čuje. Veliki pozdrav! Evo, smestio sam se u jedan restoran na Puškinovom bulevaru da bih javio nešto što verovatno i vi već znate, ali evo, meni je potvrdilo zvanično lice, zvanično su mi potvrdili iz Ministarstva spoljnih poslova da je ruska vojska dejstvovala, znači, ne samo po ovim pozicijama ukrajinske vojske za izalinije razvanja, nego i po celoj Ukrajini. Znači, još jednom kažem, isključivo na, dejstvovali su po ukrajinskim vojnim ciljevima, znači vojni aerodromi u Kijevu, Mariupolju, Harkovu, Ivano-Frankovsku, to je skroz na zapadu zemlje, i Odesi. Svi ti aerodromi i verovatno još i mnogi drugi su onesposobljeni. Znači, dejstvovalo se po ukrajinskoj vojsci i po vojnoj infrastrukturi ukrajinske, koju koristi ukrajinska vojska. Nema nikakvih napada po civilima. Naravno, još jednom ću kazati, ovde se niko ne raduje zbog toga što su civili u Kijevu u panici. Mada opet kažu, 8 godina smo mi trpeli, žao nam je što se ovo sad dešava njima. To mi je upravo rekao jedan od poznanika malo pre. Nije mi drago što se njima ovo dešava, ali mi smo 8 godina trpeli sve ovo. Mnogo govore u stvari. Tako da, da, opsežan napad na ukrajinsku vojsku. Verovatno je to daleko od pune snage. Ovo su vratno samo minimalni udari i preciznosti radi i čisto da nagoveste rusku vojnu nadmoć. Znači, takvi napadi su u toku. Što bi rekao Vladimir Putin, da ga parafraziram od pre nekoliko večeri, mesecima unazad trkljate o ruskoj invaziji, u redu, ali što da stanemo na pola puta? Spremni smo da vam pokažemo kako zaista izgleda ruska invazija. Što sam rekao malo, Rusko ili da. Eto, toliko, gledat ću da se javljam što pre, moguće da vam ništa novo nisam rekao, jer verovatno sve ovo možete da pratite i na Russia Today i na drugim izvorima informacija, ali evo čisto da javim i to iz centra Donjecka. Doviđenje i prijatno. Samo još da kažem, pošto mnogi prijatelji i poznanici i gledaoci često pitaju da li sam dobro, bukvalno ne javim se pola dana i odmah pitaju da li sam dobro. Samo da vam kažem, verujte da se više brinem ja za vas tamo nego što bi trebalo da se brinete vi za mene ovde. Imam utisak kao da je Donbas trenutno
najzaštićenija tačka na kugli zemaljskoj. Ne znam na osnovu čega imam taj osjećaj, da li prepoznajem da i ljudi oko mene tako razmišljaju i osjećaju se, pa onda se valjda to prenosi i na mene, ili zbog svih ovih vesti. Uglavnom, verujte, mnogo sam više ja zabrinuti za vas, pogotovo od kad sam saznao da je sinoć Aleksandar Vučić najavio nekakav odgovor koji će biti principijalan. Od njegovih principa se plašim mnogo više nego od ukrajinskih snajpera ili granata. Tako da, hvala vam na brizi, ali skoro sam sasvim siguran da mi dlaka, skoro potpuno siguran da mi dlaka s glave neće paliti niti meni, niti ikome od ljudi ovih ovde koji su 8 godina trpeli mnogo gore stradanja od ovih kojima sada plaše ukrajinske građane. Eto, toliko.